dragi moje, palo je iskušenje da zavirite u džep od sakova vašeg muža. Pazite, pripravite u džep od sakova vašeg muža. Nađite dve karte za pozorište ili za bioskop. A znate da sa mužem niste bili ni u pozorištu, ni u bioskopu. Šta bi vi? Prvo mi je ovdje da se dogovorimo da sve što izlasimo bude otvoreno. Krajnje otvoreno. Jeste, i ja ću sad otvoreno da kažem, jer ja sam kontrolisala moga muža, a što jeste je? Kroz decenije koliko ovaj komad Duška Radovića živi, čini mi se da mu svakim izvođenjem udahnete novu energiju tom besmrtnom duhu književnika, pesnika za sve generacije od 7 do 107. Kroz ovaj protok vremena, od onog vremena, znači kad nas je budilo Beograde Dobro jutro Duška Radovića i onog duha vremena, dakle, i kada je predstava nastala, pa do dana današnjeg, šta se izmenilo, a šta je konstanta? Pa mnogo se stvari izmenilo. Bili smo živjeli u drugoj zemlji, živjeli smo u Jugoslaviji. Sada će 8. marta biti tačno 39 godina od naše prve predstave. Duško je bio živ i zdrav i ja sam išla kod njega da ga pitam za to da li mi možemo to da igramo. To se inače igralo u pozorištu kao celovečernja predstava, a mi ovo je jedan izvod iz toga. I koji su njegovi, kako da kažem, potrebe za tantijemima. On je rekao, deco, samo vi igrajte, molim vas. Nije hteo ni da čuje za to. I tako smo uz njegov blagoslov mi to sami napravili. Bilo nas je četvoro u to vreme. Sa nama je bila naša pokojna koleginica Marina Koljubajeva, znači tri žene i jedan muškarac, to je Milan Mihajlović. I mi smo obišli celu Jugoslaviju u to vreme. Neka mesta smo išli i po dva i po tri puta, kao što smo sad ovde recimo drugi put u Kikindi, a nisam sigurna, možda smo nekada ranije i bili već. Jer znate, stiže nova publika, a drugi, postoje ljudi koji hoće to i dva puta gledaju, pa i tri puta. Ali stasavaju nove generacije, zamislite za 39 godina koliko je tu novog sveta došlo na ovu, u ovu našu zemlju, koliko se rodilo i odraslo u krajnjoj liniji. Tako da smo mi dosta putovali po celoj Jugoslaviji, išli smo već i tada i u inostranstvo i onda se desilo što se desilo, živimo u sa tim malim zemljama, državicama, jel? I onda smo jedno vreme, bilo je tu i zastoja u igranju, onda smo jedno vreme imali, kako da kažem, pauze, ali svejedno ono je nekako živelo u nama i to se obnavljalo. Tako da mi smo sada, možete nas probuditi u cik zore ili u tri noću, mi to znamo. Mi prosto sad, kako bih rekla, kao da dišemo sa tim tekstom, razumete? To toliko je sada, smo mi usvojili da mi više ne, mi se samo igramo i komuniciramo kao što ste videli s publikom i to uvek ima svoju publiku jer to je tema koja je zaista za sva vremena, muško-ženski odnosi, duhovita i tako dalje. E sad, ono što je važno, od kad se raspala Jugoslavije, onda smo nekako bili naravno osuđeni na manji prostor, to jest na Srbiju, i mi smo to igrali, ali vremenom je počelo to da se otvara, tako da smo odlazili i u druge nekadašnje republike, a sada države. I evo, recimo, u aprilu mesecu ćemo ići u Hrvatsku prvi put, posle naravno raspada Jugoslavije. Treba da idemo Zagreb, Opatija i Split. To nam je zakazano u aprilu. 1. aprila idemo prvi put u Francusku, idemo u Pariz. Inače, išli smo mi i u Toronto, nekada moja ćerka igra umesto mene, kad ja ne mogu. Tako da su oni išli i u Nemačku, pa mislim, bili smo u Švedskoj, u Stokholmu, bili smo više puta u Švajcarskoj, ne mogu sada da se setim, ali smo stvarno dosta gostovali. I Caci, naš kolega Milan Mihajlović, vodio je evidenciju koliko smo odigrali. On je došao negde do 310, a to je bilo još za vreme ex-Jugoslavije, znači još pre 30 i kusur godina, razumete. Dalje ne vodimo evidenciju, ali dosta sad ponovo igramo.